Ja sam Goran Olimpijević, imam 40 godina, odrastao sam na selu sa ocom, majkom i dve sestre. Oženio sam se. Sišli smo ja i supruga u grad, živjeli smo u malom stanu u Lučanima. Nismo imali 5 godina dece, dobili smo sina Filipa. Pa smo se odlučili za još 4 dece. Odlučili smo da se vratimo na selo zbog Filipove bolesti. Sto voli selo, prirodu, životinje i to je za njega velika terapija. Našli smo seosko domaćinstvo da kupimo nedaleko od grada Lučana u selo Lin. Došli smo ovdje. Prvo kad sam vidjela, jer kuži, ovo, kako ćemo mi ovo da obnovimo, šta je ovo. Znači, ovi objekti su uopšte nisu vidjeli ovi tamo. To je sve bilo zaraslo, neku pavitinu, neku. Kad je suprug počeo neki plaš, neki bogova je bilo ispod kuće, kad je počeo da krči, ja sam bežala sve gore na put. To je bilo preko 100 zmija. Iskrčio sam zabran, počeo sam da adaptiram kuću, dovo sam rzavsku vodu, dozido terasicu. Ja Goranu pomažem od prvog dana kada je došao tu i sve ono drago nam je. Meni mu je porodično došao jer tu je bilo lom, haos. Lepo je čuti tu dečicu uveče i da ima neko i tu. Ranije je bio pusto sve, ništa. Ovako je milina jednostavno. Mi smo planirali ovdje da udarimo jedan plastenik gdje imamo papriku, paradajz, tu hranu koja neće biti prskana, koja će biti zdrava za našu decu, da ne kupujemo po pijacu, voćnjak neki da uradimo. Adoptirao sam jedan objekat, košaru pregradio za svinje, za svoje potrebe i kupio sam ovaca. Imam želju da proširim, da napravim ovčaru, svinjac, plastenik, voća da zasadim, dogradim onaj deo i tako. Razmišljali smo, bili grejanje, dovedemo u kuću, jer zimu smo bili svi u jednoj sobi. Oni već, dečaci, Filip je odrasao, treba da ima posebnu sobu od sestara i to. Od kako smo se doselili u seosko domaćinstvo, u selo Dlin, sinu Filipu mnogo je bolje. Sada kada vidim djeca kako trče po dvorištu, kako su srećna, kako se smeju, kako se igraju sa životinjama, to me najviše čini srećnom jer znam da su oni srećni. Porodica i djeca daju mi snagu veliku za rad, da bi mi stvorio za budućnost, da njima bude lakše. Pristup do kuće jedan je od vrlo važnih faktora kada biramo porodice. Loš put može u mnogome da oteža dovoz robe, posebno kada smo ograničeni vremenskim rokom od 5 dana. To znači da i ako nam nešto treba u gradu, moramo da računamo da gubimo minimum sat vremena od posla u toku radnog vremena. Ova porodica se vodi da živi na opštini Lučani, ali se zapravo nalazi u selu Dljin. Do Dljina postoje dva pristupna pravca, ne zna se koji je teži. Kuća Olimpijevića se bukvalno nalazi na kraju sela, ali je Goranova vrednoća i Marinin entuzijazam prelomio da ovu kuću prihvatimo da radimo. Međutim, naši majstori su se već prvi dan izgubili tražeći gde se tačno nalazimo. Gde si,
ti, mami. Dobar dan. Dobar dan. O, pa ko je to? Ovo je Ksenija. Ksenija, dušo. A ko je to? Ivana. Ivana. Zdravo, Marina. Ja sam zbunila. Bože, sad se trešim. Ne znam šta da kažem. Gde ti je muž? Njega tamo, gleda odakle da krene ponovo da krči. Sad ćemo da ga zovnem. Evo ga. Ajde, Gorane. Imamo za vas danas druge planove. Ne da krčiš dalje, nego da se pakujete. Radimo vam kuću. Zdravo. Sunčice, ima, gde ti je Mirko, gde ti je Mirko? Jao, da ga zoveš da dođete da mi pomognete se pakovati. Tamara stigla. Treba si kafleks, jel? Pa evo ga, odlično. Ali nije to taj. Kako nije, pa zašto je ovaj? To je marinski program. A on je sa? Za lepljenje tikovine. A, za brodove. Za brodove, da. A pa dobro, evo ga ovde, dobro, ne moramo ovde da si. Nije ni to, vodo. Kako nije? To je autoindustrija, nama treba ovaj ovde si kafleks. Au, čoveče, pa... Je li ima nešto za nokte? Da, ovo jeste... To je za pukotine, ovo ide u lučane. Pukotine zidu, lepo tu uradimo, pa onda akrilska farbica za ovaj spolja, odlično. Znači, ovo radi odličan posao. Svi ponovo u autoškolu. Parkiranje u rikverc, da krenu pod ručnom na uzbrdicu i na poznavanje terena. Znači, kako ste odavde došli? Tako nam adresa rekla. A kako nam adresa? Pa odavde, bre, tačno preko centra Lučana. Onda našeg Vuka treba da bimo. Pa normalno, pa ja ti to kažem, nego mene niko ne sluša. Prvo ćeš ti da nosiš i tu loptu. Treba ti da se igraš ovih dana. Dobro, znači idete ili kod mame tvoje ili kod brata. Da. Samo nam javite gde ste. Hoće. Vi pokupite decu sad lepo iz škole i tamo budite pa se čujemo. Ajde srce, polako. Hvala. Nema na čemu. Hvala. Ja ne mogu ni da zamislim. Stalno sam ovako gledala neke misle i stalno sam plakala koliko je meni. To na primjer te sudbine ljudi. Hvala Bogu, vi ste ovaj... Živi, zdravi i samo napred. Znate da. Kako će sad da vam bude? Ja. Ne mogu ni da zamislim. Ej, ne treba. Nego treba da sačekate 5-6 dana. Ajde, ljubim vas, polako. Tako, ćao. Propalo kupatilo najviše muči sve članove domaćinstva. Loši uslovi za održavanje higijene najviše utiču na gubljenje osjećaja dostojanstvenog života. Zato nam je novo kupatilo jedno od najvećih promena koje radimo u našim emisijama. Stalan partner u promeni kupatila, naš Minoti, ima odličan asortiman keramike za kupatilo, ali i kuhinju, kao i veliki izbor sanitarija koji će potpuno promeniti izgled kupatila i život našim Alempijevićima. Vlado, u principu nama je oluk svuda dobar i ne treba zaista da ga diramo, samo ovaj ovde deo nam treba, evo vidite. Daj, tu ide spustiti. Eto, ovaj jedna mala i oluk... I ograda. Žica i jedna prečka ako može ovde. Samo da zategne žicu onu najmanju od metara i to je to. Znači, ovo predvorje ovde je on sam čovek. Da, verovatno je to bila neka terasa i on je sad napravio da to bude zatvoren prostor. I nama i ostaje, tako? Nama ostaje s tim što to nije baš bilo najbolje definisano. Pa je to bilo i ulaz, i trpezarija, i hodnik, sve u jednom. E sad, moj predlog je da mi to ipak odvojimo,
da imamo ulaz odvojen, da imamo dvoja vrata do grejenog prostora, da napravimo kvalitetniji prostor po pitanju te centralnog dela i u kuhinji generalno ima dovoljno mesta da stane i trpezarijski sto. Koja je bila ovde, tako da ćemo tu da je prebacimo. Tako da pravimo na isto mesto gde je bila kuhinja, pravimo kuhinju sa trpezarijom. I kupatilo normalno tamo kupatilo gde jeste. Kupatilo ostaje gde jeste. Moj predlog je, pošto je ova soba najveća u kući, prva sledeća, a i prva od ulaza i pogled na dvorište i na ulaz u dvorište, da to bude dnevni boravak. Dobro, i onda ova mala sobica... Tu bih ja stavio najmlađe. Najmlađe je koliko njih? Troje? Dvoje. Ipak moram po dvoje, nije soba pretvorno velika. Dvoje u jedno. Dvoje tu. Onda ovde u ovoj najvećoj... U toj istoj velikoj. Moj predlog je da imamo pregradu, da ipak najstarijih sina, jer on je dosta stariji od ostalih, odvojimo da ima posebnu sobu i još dve devojčice u ovoj tamo sobi. Stolarija je bila nešto što Goran nije mogao da zameni kada je počeo da radi na staroj kući. Napravio je hodnik, tačnije vetrobran, kako bi kuća bila toplija, ali stara stolarija svakako ima lošu izolaciju. Nova spoljašnja i unutrašnja PVC vrata i prozori kompanije Hram 032 dolaze u pravi čas. Zahvaljujući novim materijalima, stolarije Hram 032, Alen Pivić će spremno dočekati zimu. Tu su, kao i uvek, monteri Hrama da sve najbolje i najbrže postave na svoje mesto. Kažite vi meni, momci, kako napredujete? Odlično. Odlično? Vam lepo ovde? Zadovoljstvo. Kod nas? Jeste, naravno. Baš mi je da. Sa vama uvek. Da. Ja vidim da je postavljena lepo ograda i vi ste, Boga mi, ove stubiće uspeli sve da postavite i ovaj gelender ovde. Hoćete postaviti nešto između malo? Jedno možda se. Nije u planu, ali... Nije u planu. Možda. Ajde ako stignete. Da. I oluke? Da. Sutra. Znači, družimo se sutra. I sutra. Da, da se ne guramo s vašim majstorom. Pa, hvala Bogu, dobro, normalno. Da. Gospođa Vesna, nema puno žena, predsednica opština u Srbiji. Vi ste na čelu opštine Lučani, ja bih rekla jedne veoma muške opštine. Mislim, ima toliko jake firme, jaku industriju, fudbalski klub Mladost. Je li vam teško? Je li vas slušaju muškarci? Pa znate šta, muškarci slušaju. U početku su kao i svuda nepoverljivi, jer je neka predrasuda, uvreženo mišljenje da su bavljenje politikom i vođenje opštine i firmi poslovi koje rade muškarci. Međutim, opština Lučani je po svemu specifična. Ne samo što sam ja predsednik opštine Lučani, već načelnik opštinske uprave je žena, načelnik budžeta je žena, načelnik odeljenja urbanizma je žena. Mi imamo 6 osnovnih škola na teritoriji opštine, od toga su 5 žena direktori. Tako da
Lučanima, moglo bi se reći, žene caruju. Samo mesto Lučani je nastajalo, razvijalo se od sela Lučani. Od 49. kada je vojska došla da gradi vojnu fabriku, onda su dolazili ljudi sa različitih strana, različitih profesija i struktura i svako je doneo nešto svoje, tako da smo mi jedan dobar mozaik različitosti i svega onog što nas čini posebnim. Po čemu smo još prepoznatljivi, to je po superligašu, fudbalskom klubu Mladost, koji je naravno dika i ponos svih nas, ali Lučani je mesto koje je poznato po tome što neguje sport i sportiste. Neško, veliki ste ponos grada. Zaista to nam govore na svakom koraku. Ne samo što ste jedini prvoligaš ovde u zapadnoj Srbiji, prošle godine ste ušli i u Evropu. Da. Proletos u finalu kupa, da sada ne pričamo sve ono što svi ljudi znaju. Kako vam to polazi za ruku? Pa dobro, mislim da pre svega kao i vaša emisija i vaš rad, sve je rad, veliki talenat, veliki rad, veliko odricanje, velika posvećenost ovom poslu. Svih selekcija u klubu, mislim da to daje rezultate i jedan kontinuitet u radu pre svega. Velika ulaganja, imate prelep stadion, dva pomoćna. Da, pa infrastruktura nam je, mislim, na zavidnom nivou, baš se tiče našeg srpskog fudbala. Imamo dva pomoćna terena, jedan s veštačkom travom. Moram da kažem da nam je tu Savez pomogao. Imamo i dobru saradnju sa lokalnom samoupravom, tako da mislim da Mladost ide jedan stabilan superligaš i da naredno ono što bi trebali da uradimo, to je još više ulaganja u tu djecu, u mlađe kategorije, da imamo neku našu bazu igrača odavde. Da li u Lučanima navijaju svi za Mladost? Da. Pretpostavljam da da. Gledate utakmice? Pa da. Baš lepo. Kažite vi meni, jel ste došli sebi? Nismo još uvek. Prosto neverovatno da ste vi došli kod nas. Meni je mnogo drago, zato što smo krenuli u jedan ozbiljan projekat, jer se ne bavimo samo kućom. Goran će da bude sa nama cele nedelje. Ja jedva čekam da vam pokažem šta smo mi sve uradili. Goran će da vidi samo s polja. Imamo dogovor da ne sme da uđe u kuću. I stvarno se toga drži. Divne komšije imate, puno nam pomažu. Ja se stvarno nadam da će vama život biti lakši. To nam je negde ideja. Velibore, stigo ste li? Jedan, gde ćemo? Pa da prođete vi cijelu kuću, dvorište i tamo, blizu skipa, pa nekako da ovo, jao, kako ćemo da skinemo? Dule će da skipom, da imaju tu sajle. Jel ima sajlu? Stavit ćemo sajlu. Koliko ste putovali? Blizu sajlu. Bez vas bi nas stradali, hvala vam. Hvala vam. Nema način. Idite skroz do njega. A, ima rupe za sajle. Pa dobro. Onda nije strašno. Ovo da raskrčimo i da stavimo ovde lepo tampon, da mu utabamo, da mu olakšamo život ovde. Da se napravi ulaz, da se napravi ulaz, što nam kažu, prilaznog dela kao domaćinstvo. Svojevrstan spomenik kulture, muzej nadgrobnih spomenika i kreputaša, lapidarijum zato što je muzej na otvorenom. On se sastoji od tri sobrašice u kome se nalaze
33 najznačajnija spomenika nadgrobna i krajputaša iz celog Dragačeva. Tu su izuzetni oblici narodne plastike i klesarstva kao prepoznatog koje je u Dragačevu ovde. Prednjačio je majstor klesarstva Čekiris, koji je većinu ovih spomenika isklesao. Kome su posvećeni? Pa posvećeni su uglavnom krajputaši, ljudima, borcima, vojnicima koji su dali život za slobodu negde daleko, a nisu sahranjeni tu, i onda im je porodica dizala te krajputaše pored puta kao spomenik njima, jer nisu tu da se sećaju. I tu su naravno i nadgrobni spomenici. To je i dokaz koliko je Dragačeva, da kažemo, i ponosno i koliko je dalo života i koliko su učestvovali u tim ratovima. Nalazimo se u Muzeju trube u Guči, koji je otvoren za 50. sabor. Posvećen je istorijatu sabora trubača. Nalazi se u zgradi bivše stare osnovne škole i ovde bukvalno ceo istorijat i sabora i trubaštvo Srbije. U samom muzeju možemo da vidimo i slike i skulpture. Dragačevci su veoma kreativni ljudi i dobri muzičari, ali i kreativni ljudi sarađuju sa naivcima iz Kovačice. Tako je. I u muzeju postoji galerijski deo gde su izložene i skulpture i slike i naših naivnih slikara, kao i slikara iz Kovačice. Tu je jedna slika koja je poklon naivnih slikara iz Kovačice. Držimo tu saradnju i mogu samo da kažem da su Kovačica i Guča možda u Srbiji prednjači po tom naivnom i slikarstvu i vajarstvu. I treba da pomenemo još jednu vrlo važnu ženu, Rajku Borojević, koja je toliko učinila za emancipaciju žena na selu. Isto iz ovih kraja. Tako je. Ona je došla u Dubac, u selo tu u Dragačevu. Tu je, u sklopu Muzeja trube, je i postavka posvećena Rajki Borojević, heroini jednog vremena, koja je osnovala Dragačevsku zadrugu žena i probudila svest ženama na selu u to vreme da mogu same da zarade i da žive od svog rada. Ima li objašnjenja zašto je baš u Guči osnovan sabor? Pa ima, delimično ima. Pričali smo o krajputašima i o herojstvu Dragačevaca. Isto tako, oni su iz ratova donosili limene instrumente, trube, kojima su u vojsci davali te trubne znake, juriš i ostalo. I onda su, kad se vrate iz rata, donosili su te instrumente i onda su po selima osnivali te orkestre. I pre Drugog svjetskog rata je bilo dosta trubačkih orkestara i trubaštvo je bilo jako razvijeno. Evo, ovde baš možemo da vidimo zapravo najstariju trubu u muzeju. Da, to je najstarija truba u muzeju, ona je iz 1917. godine, znači iz tih... Iz ratnih godina, tako je. Deki, odrastao si u Guči. Ne znam koliko ljudi znaju da si ti u stvari četvrta generacija truba. Pradeda i deda, oni tada već sabor trubača nije ni postao kad su oni svirali, ali pokojni otac, koji isto dosta nagrada odneo iz Guče i ja, emotivno me vezi ovo mesto, ova crkva ovde, zato što prve godine kad sam došao da se takmičim, pokojni otac me je doveo prvi put u crkvu, pre takmičenja je rekao da moja neka procedura je bila do sada, kad god se takmičio, uvijek sam dolazio u crkvu, ovdje zapalim sveću, izlazim na binu, i baš volim ovde da često da dođem. Kada smo se upoznali, toliko si srdačan i prijemčiv, imala sam utisak kao da te znam ceo život, i tada si mi rekao, kad budemo bili u ovim krajevima, obavezno da ti se javim. Žena i deca vole našu misiju. Ako se dobro sećam, ja sam prvi tebi prišao i rekao da mi je jako veliko zadovoljstvo da te upoznam, jer stvarno radiš nešto što je jako humano i što je retko za nas da se vidi humanost kod nas ljudi. Nekako postali smo preopterećeni ovim brzim vremenom. Nekako, mislim da neka starija vremena, da su dosta ljudi malo gledali šire oko sebe, da pomognu i komši i prijatelju i nekoga koga ne poznaju, da izađu susret da im pomognu, ali mislim da nekako generalno se u to zadnje vreme slabo primećujem. I prvo što si me pitao jeste koliko ima dece, koliko imaju godina, kupio si nam dva bicikla za njih i još neke poklone. Jesam, moja čerka je njima napisala jedno pismance, lepo, posla je i za
njih neke poklone, ovaj, i moji prijatelji, baš juče kad smo se ti ja dogovarali oko vremena kad da dođemo, sada sa pet mojih baš dobrih prijatelja, tako da smo jednu sotu novca odvojili toj deci da nek najbolje oni, mislim, opet najprilagođenije je da novac nek oni kupe ili roditelji ne kupe šta im je najpotrebnije, i to stvarno od srca dajemo, i da najbitnije budu zdravi, srećni i veseli. Jest, mnogo ti hvala. Boga mi liči. Mogu ti reći, bit će fino ovde mesto. Super, super. Mala promjena, samo zarotirali smo bilo ovde. Greškom je on dizajnerski stavio lavabo. Lepše je u njeni da bude i veći prostor ovde u nas. Slažem se. Dobro, i ovde je sve pod kontrolom. Jao, li ste moderni sa tim laserskim metrom? Dobro. I sobe, 1, 2, 3. Ovde beše najveća promjena. Ivanče, da vidim samo kolika je ova soba. Pa dobro. O, fino. Dobro. Odlično. Deca su mala. Da, deca su male. Njima će to da odgovara, super. Kako budu rasla, verovatno će da se menjaju. Da. Momci, jel ste mi vi dobro? Dobre. Odlično. Pa dobro. Super. Uroš, ja stvarno ne znam šta bih bez vas. Toliko nam olakšavate posao, ne samo što nam osiguravate kuću, nego i donosite toliko mnogo igračaka za decu. Na sve ste mislili. Vidim i loptu za fudbal. Tako je, dečaci su hteli. I veliki mali. I igračkice, i knjige. Kao Deda Mraz dolazite. Ništa, mi iz kompanije Duvan su potpuno ispunjeni ovim i želimo da pomažemo deci, pogotovo ovoj porodici Alempijevica, petoro dece, i želimo njihovu celokupnu imovinu da osiguramo. Zato vam predajem ovu policu čuvar kuće, i od ovog trenutka celokupna ova imovina je sada zaštićena. Goranu će sigurno ovo mnogo značiti, jer je on nekako najopterećeniji kao glava porodice, ali zato ste vi tu kao pravi prijatelji. Hvala Drago vam. Mi zbog toga. Hvala vam. Vama. Evo kako se krene od Guče, ne zna se koje je selo lepše od kojeg. Sva sela koja se nalaze na obrancima ove naše lepe planine Jelice su mnogo lepa. Pitom narod, dobar narod, čestit narod, pošten. Šta drugo da vam kažem? Zato i ovaj kraj i ovo je sve lepo i prelepo. Nalazimo se u porti crkve koja je stara 200 godina. Imate školu punu đaka koja je stara 150 godina. Pa da vam kažem nešto, mi se nalazimo ispred najstarije crkve, ne samo u Dragačevu, nego i u Srbiji. Građena je za vreme vožda Karađorđa Petrovića, u vreme još Turaka. Crkva je inače građena od 1807. do 1810. godine. Inače, ovo je hram koji ima i svoju istoriju, pošto već 200 i nešto godina je star, a znate da naša sela u Srbiji, nažalost, izumiru, ali eto, opet, hvala Bogu, ovde ostalo je priličan broj omladine, ima dece, a nažalost imamo i mnogo, mnogo momaka neoženjenih. Tako da, kada bi se tu neka situacija popravila, sigurno bi bilo i mnogo više i dece, i sela bi nam sigurno bila punija. Goračići su jedno od najpoznatijih i najvećih dragačevskih sela. Najpoznatiji događaj po kome je ovo selo poznato je Goračićka buna koja se desila 1893. godine.
Liberali koji su tada bili na lokalnoj vlasti poslali su četu vojnika sa namerom da uguše pobunu koju su organizovali narodni radikali i nasilno preuzmu opštinske ključeve i pečat iz zgrade tadašnje opštine. Okupljeni seljaci štitili su novo izabrane kmetove i odbornike. Komandir čete je naredio da se raziđu kućama, što oni nisu učinili, pa je usledila naredba žandarma da pucaju u goloruke seljake. Njih 18 je ubijeno, njihova imena se nalaze u crkvi u Goračićima, a muzej u selu svedoči o ovom tragičnom događaju. Upravo je Goračićka buna poslužila kao inspiracija Dobrici Ćosiću za pisanje romana Koreni. Buna u Goračićima prethodila je Timočkoj buni koja se dogodila godinu dana kasnije. Kada govorimo o oživljavanju sela i kako jedno selo lepo može da živi, bitna je infrastruktura, bitni su sadržaji naravno u samom selu. Vas dvojica ste između ostalog jednu divnu manifestaciju osnovali, Sabor kumova. O čemu se radi? Na jednom od mnogobrojnih profesionalnih turnira šahovskih u Srbiji ja sam sudio i sad partije dugo traju i sudija ima malo i vremena za razmišljanje, ja? Gledao sam te svoje, da kažem, i drugare i prijatelje šahiste i onda sam primetio da među njima ima dosta kumova koji su jedan drugog venčali ili krstili i onda sam zamislio da im organizujemo turnir van turnirske sale u prirodi gde će oni igrati zajedno sa svojim kumom bez nekih nagrada novčanih nego za šajkaču, za rakiju, za med i da se takmiče u ekipi. I tako je krenulo prvo takmičenje kumova u šahu. Divno. Ali eto, od sabora smo došli do toga da su mi sva deca u školi rekla da znaju šah, da igraju i da se bave šahom, što je stvarno božanstveno. Evo, naš šahovski klub Jelica Pev Goračić, koji je upravo ove godine slavi 10 godina, je napravio školu šaha gde dolaze treneri i treniraju. Imamo negde oko 26 dece. Treneri svakog vikenda dolaze ovde i mi želimo da u našem šahovskom klubu, bez obzira koliko on uspešan, na neki način gajimo neku budućnost našu. Naša budućnost naravno u deci. Znači, potrebna je ljubav. Ako imate ljubav, ako to volite, sve ćete da uradite i ništa vam nije teško. Impozantan je ulaz u pećinu. Da, kažete, ovo je najznačajnija pećina. Jeste Moravičkog okruga. Jeste upravo i po tom impozantnom otvoru. Ona je druga u Srbiji. Otvor je visok 35 metara, a širok je 30 metara. I zato i pećina negdje ispada u atlas najznačajnijih pećina u Srbiji. I to je u stvari speološki kompleks koji se sastoji od Dragačevske pećine, suve pećine, slepe pećine i velikog ponora. I još što je značajno da taj Dragačevska pećina, Rečanska pećina, njen kanal je dugačak negde oko 350 metara, dok turisti koriste oko 150-200 metara. Bila je poplava velika pre par godina? Da, kad su i celu opštinu zahvatile te poplave, nažalost i pećina je tada oštećena, tako da je od tog trenutka i od toga svega ona zatvorena za posete. Mi radimo na tome, u toku je izrada projekta i nadam se sledeće godine da će turisti opet moći da uživaju u lepoti ove pećine. Imamo nešto manje dečje sobe, a imamo petoro dece i uzrasta su od 1 do 10 godina. Pošto su sobe jako male, ja sam se odlučio za neke pastelnije boje. Kvalitetno. Pastelnije boje i sobe iz elemenata. To bi najbolje bilo da prosto tako da bi moglo da se uklopi. Ljudi mogu realno u svom domu da pogledaju kako izgledaju naši artikli. Dobre. Ili kroz room planner da prosto nacrtaju svoju sobu ili da koriste već postojeće modele itd. Ja bih ti samo pokazao kako funkcioniše, recimo, pa evo uzet ćemo neki prostor ovde. Mogu da ti pokažem, pa možemo da se odlučimo i za baš radne sobe. Znači, to je u principu najbrže moguće da vidimo kako će soba da nam izgleda. Najbrže moguće, baš realno kako će da izgleda u domu. Thank you.
Naši dragi prijatelji iz Vox Electronicsa najviše će obradovati našu Marinu. Voditi računa o petoro dece bez ispravne mašine za pranje veša veoma je teško. Alimpijevići dobijaju veliki frižider od 180 cm u koji može da stane dovoljno hrane za sedmočlanu porodicu. Kao i uvek, tu je i električni šporet, nov televizor i mali kućni aparati za lakše kuvanje i održavanje domaćinstva. Sve će to mnogo značiti, pre svega Marini, a onda i ostaloj deci kako budu rasli. U Ovčarsko-Kablarskoj klisuri sada je živo 9 manastira i 3 metoha. Ovaj kraj je zbog broja manastira poznat i kao Mala Sveta Gora. Razlog ovolikog broja manastira u ovom kraju je povlačenje monaha u 13. i 14. veku iz Male Azije od Osmanlija i drugih osvajača. Tada su monasi tražili usamljena mesta radi molitve. Planine Ovčar i Kablar su u to vreme bile puste, nije bilo magistralnog puta, vodostaj je bio viši i put do manastira nepristupačniji. Nakon nekoliko vekova, monasi iz Ovčarsko-Kablarske klisure otišli su na Svetu Goru. Opštini Lučani pripadaju manastiri Svete Trojice, Sretenje i Blagoveštenje. Manastir Sretenje nalazi se na desnoj strani Zapadne Morave, u prelepom ambijentu ispod samog vrha Ovčara. Nastao je u 14. veku, o čemu svedoči i očuvani zidni ikonostas, jedini ove vrste u Ovčarsko-Kablarskim manastirima. Obnovljen je tek u 19. veku, zahvaljujući monahu Nikiforu Maksimoviću. U Sretenju se čuvaju i vredne rukopisne knjige, Jevanđelje, Bogorodičini kanoni i Mene za mesec jun, koji je značajan jer sadrži službu knezu Lazaru kao delo naše crkvene književnosti. Manastir Svete Trojice podignut je na zapadnoj strani planine Ovčar. Prvi pisani pomen je iz turskog popisa iz 1572. godine. Godine 1844. podignut je konak koji je sačuvan i dan danas. Prema predanju sazidali su ga monasi manastira Sretenje. Spada u jedan od najlepših manastira u zapadnoj Srbiji. Sada u njemu žive 3 monaha i 2 monahinje. Imaju farmu ovaca, bave se poljoprivredom, stolarijom, kaširanjem ikona. Aleks, ne znam da li znaš divnu priču. Pre jedno godinu, godinu i po dana, od našeg parohijskog sveta, našeg jer smo mi sad... Da, sad u ovom selu. Tako je, mi smo u ovom selu sada meštani. Parohijski sveštenik Miroslav ima 2 divna sina, odrasla već, i oni nas zaustave u Čačku da nam prijave u stvari ovu porodicu, između ostalog. Zamisli. Pa, i kažu da puno pomažu. Vi ste u stvari, a vi ste sveštenik dole iz Lučana. I vi ste svojevrsni i psiholozi. I neki ljudi koji u suštini mnogo pomažu narodu. Pa, takva nam je služba, takva nam je služba, da. Da budemo uz narod i sa narodom. Ono što sam ja vas htela da zamolim, i zbog čega sam vas pozvala prvo da se upoznamo, da vam se zahvalim na svemu, jeste da vi nakon nas, mi već imamo način, Dejan Petrović nam se priključio sa određenim prihodom i mi smo se sami organizovali da ovom čoveku pomognemo i nakon useljenja. On dobija novu kuću i sve probleme... Delimično. Vezano za kuću su rešene. Za kuću rešene kompletno. Da, ali na selu je koliko je bitna kuća, bitna tako i okućnica. Jeste. E, upravo to. Ja sam mislila da mi vi pomognete nakon što mi budemo otišli, da okupite ljude da pomognu Goranu da on izgradi veću ovčaru i svinjac. Zašto sam tebe htjela da pitam? Jel tebi, na primjer, ovo mesto iza nas? Pa, pogodno. Generalno treba da bude dalje od kuće. I bilo bi dobro da bude niže od kuće, ali s obzirom da je ovde jak pad, mislim da je u daljinu sasvim dovoljno da to bude ovde. Ovde je narod veoma solidaran i ja mislim da neće biti problema oko toga. I evo, javni poziv svima ljudima drage volje da se priključe tu, u tu akciju. A mi, kao crkvena opština iz Lučana, kolega sveštenik Miroslav i ja, daćemo sve od sebe da što više taj narod animiramo. Uz pomoć Dušana, vozača kombinirke, radnika iz vodovoda, pa i samog Gorana i njegovog komšije Mirka, privode se kraju radovi na povezivanju kanalizacije i septičke jame.
Uvek nam je lakše kada gazda domaćinstva ostane sa nama na gradilištu i radi zajedno sa našim majstorima. I naša Rode na kraju čišćenja kuće donosi veliku količinu K+ proizvoda i hemije za održavanje domaćinstva. S obzirom da Alempijević imaju mnogo dece, svaka pomoć pri uštedi kućnog budžeta mnogo znači. Roda uz prehrambene proizvode poklanja i vrednost vaučera od 30.000 dinara dodatne kupovine. Gde si ovo video? Net. Samo ti duo, ja ću da ih hvatam daleko od tebe, nije prvo. Ali nemaju mi neki oblik. Pa, daš si blizu, znači ti kažem. Aha. Dobar dan. Dobar dan. Kako si? Dobro. Ajde. Hoće vidi kuću. Ajde, pogledaj. Ajde, to sam upravo htela da ti predložim. Šta smo sad ovde uradili? Ovde smo pregradili veliku sobu da bi Fića dobio svoju samostalnu sobicu. I bicikl.
prozore i vrata, dobili ste 25.000 dinara. Hvala. Celo selo vas ishvalilo. Rekli su da ste divna deca. Za tebe su rekli da si veliki, veliki, veliki radnik i ti divna majka. Imate sada sve uslove da budete samo srećniji nego što ste bili, a po vašoj deci može da se vidi koliko vi ljubavi imate. Imam jedan specijalan poklon sada. Pošto Filip mnogo voli životinje, kao i ja, mislili smo i na životinje zahvaljujući prijateljima koje imamo. Pazi sad ovo. U ovoj koverti se nalazi velika suma novca koju je Dejan Petrović sa svojim prijateljima sakupio i poklonio ti. I ja te molim da nam obećaš da ćete od ovog novca da napravite šta? Hoćemo. Novu kućicu za ovce i svinje. A parohijski sveštenik Miroslav, koji ti je krstio decu i koji ti isto mnogo voli, mi je obećao da će da okupi sve ljude iz sela da vam pomognu. Ova kuća bogata, 500 kila dukata, opšaša, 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 janaša. Hvala pažnju od nas, mama, neka se smica. Evo da vas Arhangel Mihajlo i Novi Zavet da vas čuvaju svakom koraku, tebe i tvoju ekipu, svako divno. I da vas štiti i da mnogo, mnogo još dece obradujete i porodica. Hvala, Marina, draga. Inače je to moja porodična slava, kao da ste znali. I vaša. I naša. Goran je biro Novi Zavet, Filip je biro Arhangel Mihajlo. I da se zahvala. Hvala ti puno. Hvala vam. Ja verujem samo u Boga, a sad verujem i u dobre ljude. Samo vas je Bog poslao da mi pomognete, jer nisam mogao ništa da radim bez vas. Mnogo mi je značila ova pomoć. Da se zahvalim fabrici, komšijama, svim dobrim ljudima. Jeste. Hvala tebi, Gorane, na divnim rečima. To nam mnogo znači. I ja bih da se zahvalim prvo vama što ste došli, što ste to prihvatili da nam ovo radite, vašoj divnoj ekipi, momcima koji su ovo odradili, osmislili ovako, pa i momcima ovima iza kamere, koje, divnim, divnim, šteta što ne mogu da ih vide gledaoci. A kako su divni? Ko lutki? Fini, tako dobri. Tako da baš super je bilo sazivati s vama, raditi. Zahvalimo isto fabrici u kojoj radimo, direktoru sindikatu, našem opštini. Tako je. I ljudima koji su nas prijavili, i mnogim ljudima koji su iza Filipa pomogli, koji su uvek tu uz nas.